Završio se taj ručak i sve, otišli smo gore, deca su se uspavala i onda smo mi nastavili svađu, gde je on mene krenuo da tuče, ali ta tuča je bila, nije bio to šamar, mada ništa ne bi umanjilo ni šamar. To je bilo udaranje glavom o zid. Pa ja padnem dole, pa me on šutira gde stigne. Godinu dana nije dolazio, ali onda kad je krenuo da dolazi, da nas viđa, nije propuštao priliku da me istuče. Inače, kod nas u kući nije smela da se plače. Ja nisam smela da plačem. Ja sam morala da legnem pored njega i da sačekam da on zaspe, da izađem u kupatilo, da bih mogla da plačem. I onda on, šta uradi? Ustane i kaže, jel nećeš? Ja kažem, neću. Deco, dođite ovamo. Deca dolaze u tu dnevnu sobu, on otvara vrata od terase i kao sad će on da skoči sa terase. A to su one baš visoke terase, mislim, bukvalno ti trebaju merdevine da se ti popneš da bi mogao da... Nebitno. On je iscenirao to. Deca su se toliko potresla da vi to ne možete da zamisliti. Ja sam od malena voljela jako da čitam. Mnogo da čitam i da imam knjige i da pišem i pisala sam pesme, pisala sam prozu. I uvek sam želela da se bavim, da budem profesor književnosti. To mi je bila želja. Međutim, tada se polagao prijemni ispit, nešto. Ja nisam upala u školu u koju sam htela, upala sam u mašinsku školu. Mašinski tehničar. I tu je baš bio sklop dece, onako šarenolik, baš različita deca su bila. I bilo je jako zanimljivo. Mislim, ja sam tu svoju želju držala dobro. Čitala, pisala, nisam prestajala. Skoro sam čitala. Mislim, baš sam želela kad bude kraj srednje škole da pokušam da upišem književnost. Mislim, bez obzira što sam u mašinsku školu. Međutim, malo po malo meni isto mašinstvo dopalo. Dopalo mi se i kada sam završila srednju školu, ja sam paralelno polagala prijemni na mašinstvu i na književnosti. S tim što sam, bila sam dobar đak, ali nisam imala neki baš preterano dobar prosjek, pa sam bila ispod crte na književnosti. Ali sam na mašinstvo upala, završila. Kasnije već i deca su mi bila velika. Pre 3 godine sam završila master studije. Mislim, u roku. Završila sam ih u roku i to sa prosekom 9,47, moram da kažem, ja sam ponosna na sebe. Sa sve decom. Svaka čast. Sa sve decom i živeći u hororu. Svaka čast. I tako, u srednjoj školi sam i upoznala oca svoje dece. Bili smo u istom odeljenju. Prva ljubav, znači? Da. Znači, neke prve 3 godine se maltene nismo ni družili, ni primećivali. Evo, u 4. smo, na početku 4. smo počeli da se zabavljamo. 10. septembra. 8 godina smo se zabavljali. Mnogo smo se voleli, znači ja ne mogu da kažem ništa drugačije. Mi smo se zaista mnogo voleli. 8 godina smo se zabavljali i 10. septembra 2005. smo se venčali. Znači, nakon 8 godina na isti dat. Stvarno je to bila jedna velika ljubav. Verovatno je bilo tih nekih red flagova, što bi rekla sad deca, ali ja to nisam primećivala. Da, vidim. Šta je to bilo? Zapravo njegovo ponašanje prema drugim ljudima. Recimo. On ima običaj da maltretira slabije od sebe. Eto. Meni tada u tom momentu to čak nisam primećivala, nije mi bilo, šta znam, nekako nisam podržavala, naravno. Imali smo tog jednog druga u odeljenju kog sam baš štitila.
i stavila sam ga da sedi pored mene da ga oni ne bi dirali. Ali, eto, njima to sve bilo zabavno, oni su se smejali. Nisam ja na to nešto tad, u tom momentu, sa svojih 18 i nepunih 18 razmišljala u tom pravcu. Ja moram da kažem da kad god smo započinjali temu venčanja i zajedničkog života, mi nismo zajedno živeli pre venčanja, ja sam se izbegavala tu temu. Mene je nešto zapravo odbijalo od tog zajedničkog života. I kad god je bilo, ja sam uvek pričala polako da završim fakultet, pošto je on odustao od fakulteta, da završim, pa da nađem posao, pa sačekaj ovo, sačekaj ono. Nekako nisam imala nameru, iskrena da budem. Zaista. Mislim, meni je bilo sve super i mi smo se zaista mnogo voljeli, ali ne, imalo je nešto to, eto, što je meni govorilo. Ženski osjećaj. Osjećaj, neki instinkt, ne znam. Ali je on mene zaprosio na jedan specifičan način, na doček nove godine, 2005. 2005. smo čekali i to je bila žurka u stanu od jednog druga, društvo i mi. I u ponoć zvoni neko na vrata, ulazi čovek sa 101 ružom, sa prstenom unutra i on kleči tu pred svima i prosi me. I to je otprilike, ajmo sad, hoćemo li ili nećemo, nekako pred svršen čin, recimo. Mislim, daleko od toga, ja sam ga volela, opet kažem, daleko od toga da bih ja rekla ne, ja sam želela, eto, ali moralo je tako nešto da se desi da bismo se rešili da se venčamo. Što se tiče promene, nije se to desilo odmah. Lepo smo mi, baš smo lepo živeli i čak nismo odmah hteli ni decu. Prvo smo hteli da se priviknemo na taj zajednički život, jer mi smo živeli s njegovim roditeljima. Ipak je to za mene, mislim, potpuno sam drugačije živela kod svojih roditelja, drugačije, da, mislim, to je naravno. I onda smo rešili da dobijemo dete, dobili smo Milenu. Milena je dobila ime zato što smo mi jedno drugo zvali Milena generacio i znali smo da će žensko dete nam se zove Milena i imamo Milenu. Ona se rodila 2007. I isto kad je ona bila mala, sve super, on učestvovao u svemu i bio je kod kuće i šetali smo od nje zajedno i sve. Onda smo 2010. dobili drugo dete. Tu već počinju da se menjaju stvari. Postepeno. Išlo je postepeno. To što kažem, tad je počelo u smislu nije bilo agresije, pretnje, ne. On je počeo da konzumira narkotike, da dosta pije i da odsustvuje od kuće. Znači, njega nikad nije bilo. On je preko dana radio, uveče je bio sa svojim društvom, gde god. Ja sam sa decom sama, radim, vodim ih u vrtić, uzimam ih iz vrtića. Bukvalno sve sama. I to je baš uzelo maha tada bilo. I meni je to mnogo smetalo. Mi smo se svađali smo se, ali nije bilo tu, opet kažem, nije bilo agresije, nije bilo ni pretnje, ničega. Ali mi je jako smetalo što nije sa nama. Mislim, hteo si porodicu, zasnovali smo porodicu, nismo se mi ni mladi venčali, mi smo imali, ja 25, on 26, tako nešto. Znači, nismo baš ni bili deca, mislim, ipak i 8 godina sabavljanja. Znači, zreo si bio da zasnuješ porodicu i sad trebaš da budeš u toj porodici, da budeš član te porodice. I baš sam se loše osjećala, bilo mi je žao dece, ne viđi oca, s druge strane je bilo žao mene same jer sam bila sama. Onda je on obećao da će da prestane. Mislim, opet je to sad školski primer i začarani krug, je to sad tek
mislim, kad se sve izdešavalo, onda sam krenula da čitam na tu temu i da istražujem i to je bukvalno maltene isto sve. Kao po pravilu. Kao, znači, baš pravilo. I on zaista se promenio. Bio je kod kuće, nije, mislim, ja moram da priznam, ja sam ga stalno kontrolisala, pretrisala džepove, testirala na droge, kao da mi je dete. Eto tako. I on je zaista prestao i sve je bilo okej. I mi smo od uvek želeli 3 dece. Od uvek. I onda on tad se promenio, prošlo je već neko vreme, između 2. i 3. deteta je 3 godine i 4 meseca razlika. I mi rešimo da napravimo 3. dete, jer kao rešili smo naš odnos, sve je lepo, ponovo. I prebrodili ste, da kažemo, u tom trenutku misleći. Tako, prebrodili ste veliku muku. Tako je delovalo, da. Tada još uvek nisam znala da, evo, moje mišljenje, možda ne dele svi moje mišljenje, svako ima pravo na svoje mišljenje. Jednom narkoman, uvek narkoman, jednom alkoholičar, uvek alkoholičar. Znači, to je prosto moje mišljenje. Sad, možda me neko demantuje, ali za sad mi se nije desilo da sam nešto drugačije upoznala nekoga. I mi dobijemo to 3. dete. Zapravo, čim sam ostala ja trudna, odmah su se stvari vratile na staro. Odmah je on krenuo ponovo da odsustvuje od kuće i ja sa 2 dece i trudna, opet sama. Opet ista priča. Opet ja stalno proveravam džepove, kupujem testove i ostalo. Kad smo dobili 3. dete, sad taj početak, iskreno da budem, i u magli malo. Ali tad je negde, tad su već počele pretnje i vika, svađa. Od supruge i ljubavi postali ste neprijatelji. Da. Ja sam zapravo, sve se to pretvaralo u svađu od toga. Nemoj to da radiš, zašto to radiš. Od njegovog nisam, to nije moje, to nije tačno, to... Kao tinejdžeri kad krenu da lažu i da skrivaju, eto tako. I onda to naravno da kulminira i da prerastu u svađu. Prvog tog nekog fizičkog nasilja kog se ja sećam je bilo kad je najmlađe dete napunilo 1 godinu. I mi smo napravili za prijatelje i porodicu u dvorištu, jer ona je u leto rođena, kao ručak neki. I onda sam ja to sve sredila, spremila i pronašla sam mu i sve što ide uz to, gdje je on mene ubeđivao kako to nije tačno, kako sam ja luda, kako treba da idem da se lečim. Mislim, to je postalo svaka druga rečenica. Završio se taj ručak i sve, otišli smo gore, deca su spavala i onda smo mi nastavili svađu, gde je on mene krenuo da tuče, ali ta tuča je bila, nije bio to šamar, mada ništa ne bi umanjilo ni šamar. To je bilo udaranje glavom o zid. Pa ja padnem dole, pa on šutira gde stigne. I tako me tuko i legao i dospava. Kao da se ništa nije desilo. Zaspao snom pravednik. Tako je. Kao da se apsolutno ništa nije desilo. Kao da ničeg nije bilo. Sutradan je najveća greška kod mene je bilo što ja nikome ništa nisam pričala. A zašto? Roditeljima nisam htjela da pričam da ih ne bih sekirala. To prvo. Drugo, drugarici što nisam ništa rekla, eto, ne znam. Mislim, primećivala je ona kad sam ja nervozna i to, i sve ona tolerisala. Vidjela je ona da nešto nije u redu, ali prosto nije znala šta. Onda kada sutradan, nakon tog rođendana, došla je drugarica kod mene, bilo je leto, ja sam bila u majici na bratele. Ja nisam ni znala, meni su leđa bila sva modra.
I ona me pitala, šta ti je to? I ja, šta, ne znam. Šta ti je to po leđima? Pa šta se to dešava? Pa da li si ti normalna? Pa zašto trpiš? Zašto ovo? Zašto ono? Onda sam ja njoj to ispričala. Drugarica kod drugarica može da me posavetuje, ali ne može da živi moj život umjesto mene i da uradi nešto ona konkretno. Od tad je to trajalo i trajalo. Nisam u sebi nalazila krivca. Ne. Ja sam nekako znala da sam u pravu. Uvek. Zato što jesam bila u pravu. Mislim, realno. Nisam nijednog momenta pomislila ja sam ga iznervirala, ja sam kriva, nešto sam pogrešno rekla pa je on tako odreagovao. Ne. Ne. Prilično sam svesna. Uvek bila. Sebe, situacije. A šta vas je sprečavalo da... Strah. Strah. Ja imam veliki strah od svoje dece. I dan danas. Oni u jednom momentu kad je srednje dete trebalo u prvi razred da krene, sad ja već sa godinama sam se malo posvađala koje godine to šta bilo, otišao na Maltu da radi. I bio je tamo 3 godine. Prvih godinu dana uopšte nije dolazio, nije mogao zbog papira. Mi smo tako živeli, organizovali se sami, ja sama s njima. Senka, moje najmlađe dete, ona je imala 4 godine. Tako, 4 godine kad je on otišao. Snalazila sam se. Sama. Odem u vrtić, povedem je sa mnom na posao. Posle šta da radim jer oni su mali. Mali su bili, Milena ih je čuvala. Bila je poprilično mala, ali ih je čuvala oboje. Mislim, prosto tako smo morali nekako. Nismo imali drugog izbora. Vi ste se nekako ipak držali zajedno. Da. Od malena. Nekako su deca znala. Mi smo sami, to je to. Evo i dan danas tako, mi kad razgovaramo, mama, mi smo sami, mi to je, nemamo nikog bukvalno. Mislim, ja imam roditelji, imam brata, hvala Bogu, hvala, nek su živi, zdravi i sve to. Ali nekako smo sami. Godinu dana nije dolazio, ali onda kad je krenuo da dolazi, da nas viđa, nije propuštao priliku da me istuče. Jednom prilikom smo bili sa decom u jednom kafiću na Nišavi sa nekim prijateljima i on je baš bio pijan. Jedva mi je dao ključeve od auta da vozim kad smo krenuli kući. Ja sam vozila, on je nešto pričao, decu sedla pozadi. On je nešto pričao, ja sam prokomentarisala. Mislim, ja stvarno se ni ne sećam šta sam rekla, ali tu je bila konverzacija. Najnormalnija, mislim, koliko on je pijan, ali ja sam uvek gledala da ga ne isprovociram dodatno kad je pijan. I on je meni, ja vozim, on me čupa za kosu da meni glava skroz do menjača, a vozim, a deca su iza nas. Ja kažem, mislim, šta ti je sad, šta sam rekla? I onda je on tu krenuo da me napada kako sam ja ovakva, onakva, kako sam luda, kako treba da se lečim i ostalo. Kad smo stigli kući, on je decu poslao da se popnu gore mene, onda nastavio da me maltretira dole u ulazu. Onda kad smo ušli u kuhinju, u jednu ćošku me sabio i onda ja samo stojim i ćutim i ništa ne pričam. Ono se svađa bukvalno sam sa sobom. Dere se, preti, kako će da kolje, kako će da baca sa terase, svašta nešto. I ništa, ode da spava. I spava. Ako počnem da plačem, inače kod nas u kući nije smela da se plače. Ja nisam smela da plačem. Ja sam morala da legnem pored njega i da sačekam da on zaspe, da izađem u kupatilo da bih mogla da plačem. Znači, to su strašne stvari. Kako da... Kako ne? Tako dok je bio na Maltu, to je to bilo, on je 3 godine sve ukupno bio tamo, onda kad se vratio, njemu je sve smetalo, buka, galama, deca. Mislim, to je 3 dece, to je konstantno. Znači, živa kuća, živahna. Deca živahna, mislim, to je sasvim normalno. I onda njemu sve smetalo i onda je bio sve gori i gori.
I u jednom momentu, ne sjećam se tačno šta je bilo, ali znam da me udario u glavu, povukao za džemper, pocepao mi je džemper, udario me u glavu. Bio je njegov rođendan, to je februar mesec bio, i izašao iz kuće. I onda je meni tu pukao film, ja sam skupila decu, spakovala 2 TV stvačice i otišla kod te drugarice. Ta drugarica je privatno stanovala na 3. spratu zgrade jedne. I sad, ja sam toliko čvrsto rešila da sam ja završila sve. Ja sam pronašla stan blizu dečije škole, sva deca su išla u osnovnu školu. Pronašla sam advokata, tužbu napisala za razvod, sve, znači kraj. Jednu nedelju dana smo bili kod drugarice i kako smo bili nedelju dana tamo, deca su išla kod njega da provode vreme s njim i onda ih on dovede kod mene. Ja sam tad bila na master studijama, radila od kuće, radila seminarske radove, završne radove za druge ljude, za novac i to tako sam zarađivala. I jednog dana drugarica je bila na poslu i ona mi je lepo rekla, nemojte si ga pustila da uđe u stan. Ja kažem, neću. Mislim, zašto bih ga pustila? Međutim, on je došao tako sav pokunjen, tužan. Mogu da uđem. Ja kažem, uđi. Ja sedim na krevet, deca u jednoj sobi, mi u drugoj. Ja sedim na krevet i on kleči na kolenima, plače. Molim te, pruži mi još jednu šansu. Molim te, neću više nikad da te udarim, neću više nikad da pijem, neću više nikad ništa da konzumiram. Molim te. Ja ovako sam sela. Ne. Ja sam toliko čvrsto rešila. Ne. Znači, tu je bio kraj. I onda on, šta uradi? Ustane i kaže, jel nećeš? Ja kažem, neću. Deco, dođite ovamo. Deca dolaze u tu dnevnu sobu, on otvara vrata od terase i kao sad će onda skoči sa terase. A to su one baš visoke terase, mislim, bukvalno ti trebaju merdevine da se ti popreš da bi mogao da... Nebitno. On je iscenirao to. Deca su se toliko potresla da vi to ne možete zamisliti. Koliko je to bilo plača, vriske. Nemoj tata, molim te, grle ga, vuku ga, nemoj tata, molim te, jer deca su mislila da će ovo stvarno. Ja sam znala da neće. Mislim, takvi ljudi to... Ko želi tako nešto da učini, on naravno ne priča o tome. Da. I onda sam ja njemu rekla, ako je ovo bila scena, da se ja vratim. Ja ću se zbog dece vratiti. To je to. Spakovali smo se. Ja sam drugarici samo poslala poruku, jer je bila na poslu. Njoj nije bilo jasno šta se desilo. I vratili smo se kući. Onda je sve bilo med i mleko. Da, bude med i mleko, ali ne može dugo da traje. Ne. I sve su kraći ti periodi između finog i volim ti, neću više nikad, do narednih batina. Sve su kraći periodi i sve su gore batine. Prema mlađoj deci nije bio nikad agresivan, s tim što najmlađe dete mu je jako smetalo. Mislim, to se mnogo primećivalo. Jer ona ima dijagnozu hiperaktivnosti, nema poremećaj pažnje, ona je jedno dete genije, ali je toliko živa da ona ne ume da sedi. Ona se penje, i dan danas ima 12 godina, ona radi domaći tako što hoda, što se šeta, mrda. Takva je. I prosto to je naše dete i takvo je, mislim, sva su deca različita. I sa svakim detetom imaš drugačiji pristup prema svakom detetu. On je stalno pričao, Senka, izađi, idi u svoju sobu tamo, uzmi da učiš engleski ili tako nešto. Stalno i nije mogao da podnese tu njenu živahnost. Muško dete je srednje dete i on i dan danas se ponaša kao da ima samo jedno dete, to muško. Iako smo ih sve pravili iz ljubavi, zaista. Znači, to su deca pravljene iz ljubavi. Mislim, prvo ime kad kažemo Milena. Da. Tako da, a prema Mileni je bio drugačiji. Umeo je da istuče. I to dosta.
ja koliko pamtim, jednom zbog neke jakne nije htjela da nosi zimsku jaknu jer joj se nije sviđala, nije imala drugu, nego je nosila neki duks. I on je istukao. Jednom, ja sam to zaboravila, skoro su me deca podsjetila. Trebali smo da idemo kod jednih prijatelja koji su stanovali iza nas. A ja sam znala da će tamo da se pije i kuda to vodi i onda ja nisam htjela da idem. Htjela sam da to izbegnem. I ja sam legla da spavam i pravila sam se da spavam kad su se oni vratili. A Mileni je ispao telefon i on je šutnuo u leđa. I to su neke stvari koje ja sebi ne mogu da oprostim. Jednom se desilo da sam imala, ja sam inače retko bolesna, nisam imala kad ni da se razbolim. Imala visoku temperaturu, ležala sam. I on je prethodnu noć bio negde, došao tipa u 4 ujutru. I ja sam mu rekla, bio je potpuno trezan. Bio je dan, naspavao se, odmorio se, znači potpuno trezan. I ja sam mu rekla, ja hoću razvod. On me je toliko istukao po glavi. Najviše voleo u glavu da udara. Po glavi. I ovako pesnicom, ja moram to da pokažem. Ovako pesnicom. Kako budete sad u toriju da ti polomim rebra. Eto tako. Sva deca došla na vrata, počela da vrište. Ja sam rekla, ništa, deco, ništa, slobodno izađite iz sobe, ništa. Mama je dobro. I onda mi je rekao, pomeni mi još jednom razvod, ja ću te baciti s terase. I mi smo stanovali na drugom spratu. Neću ja da skačem. Tebe ću baciti s terase. Od toga dana ja nisam vidjela izlaza. Apsolutno. Ja sam živjela samo čekajući kad će se desiti nešto strašno. I najstrašnije je da će on stvarno da me ubije. Živjela sam čekajući taj dan. Nisam vidjela izlaza. Ona je hrabrija od svoje majke. Ona je imala 14 godina. I tu noć bila je napolje, bilo je leto, 2. avgust. Njoj je izlazak do 12 bio. U školsko dvorište se deca skupala. To je bilo između 8. razreda i 1. srednje. Ona upala u umetničku školu, sve je super. Ona hoće da se bavi arhitekturom, to je dizajn interijera, sreća, sve. Ona je došla u 10 do 12. Ja sam od njega gledala da se sklanjam. I on je bio u dnevnoj sobi, ja sam u spavaćoj radila seminarske radove i ostalo to kako sam se inače izdržavala u tom momentu dok nisam počela da radim. Ja sam čula kapiju da je ona došla u 10 do 12. Znači, došla je pre dozvoljenog, ona može do 12, ali došla ranije. I očekivala sam da dođe kod mene. I vidim da dolazi i odjednom čula sam buku neku. I zatvorena vrata od dnevne sobe koje se nikad ne zatvaraju i ja ulazim unutra i kažem šta je bilo, šta se dešava? On viče. I on mi kaže, pomiriši prste kao mirišu na cigarete, ona me ubeđuje da nije pušila. I ja priđem i pomirišim i kažem mi, Milena, stvarno ti se osjećaju prsti na cigarete. Mislim, prosto nemoj da lažeš. Ta deca u tim godinama, mislim, on je pušač na kraju krajeva. I mislim, ja sam prva protivnik toga. I to veli, ja ne pušim i nikad nisam pušila i to mi se gadi zaista. Ali... I onda je on krenuo da je viče i da je udara. Ja sam rekla, nemoj da je biješ. I on me izbacio napolje, izlazi napolje i gurno mi zatvorio vrata. I nastavio da je viče. Ja sad ne znam šta čujem, da li čujem viku, da li čujem udaranje, šta. A ne smijem da uđem. Možda zamislite taj strah. On tuče moje dete, ja ne smijem da uđem. Ja sada to ne mogu da razumem. A moj sin je došao u hodnik pored mene i šta je bilo, mama, šta je bilo? Ja kažem, ne znam, evo, ne znam ni ja šta je bilo. I onda sam ja ušla opet
i rekla sam još jednom, ne znam, nemojte. Mislim da me 2 puta izbacio iz sobe. 3. put kad sam ušla u sobu, ja sam krenula da ga vučem od nje. A ona stoji ovako, sva prkosna. Ja sam krenula da ga vučem od nje i on me udario u glavu, ja sam pala dole. I onda je tad u tom momentu se negdje, ja sam njemu u očima vidjela crnilo. I onda je on u tom momentu, kad je mene udario, kad sam ja pala, tad rasvestio i rekao nam je, izlazite iz sobe, gubite mi se s očiju, ne mogu da vas gledam. To mi je Milena rekla, ja se ne sjećam, rekao mi je skuvaj mi kafu, moram da se smirim. I Milena otišla u svoju sobu, ja sam pošla za njom, ona mi je zabranio. Gde ćeš? Gde si pošla? Sutra pa ćete da pričate, a sad na spavanje, obe. Opet kažem, nisam smela ni da plačem. On je legao da spava, ja sam legla pored njega i onda je on u jednom momentu rekao možda da nisam trebao toliko da istučem. Ja ćutim, ništa. Čekala sam da zaspe i kad je zaspao ja sam otišla kod nje u sobu. I ja kad sam otišla kod nje u sobu, ona ne plače, ništa, ne plače. I ona mi kaže, slušaj mama, ja ne znam šta funkcioniše, 14 godina dete, ali ja ću sutra da odem u policiju da ga prijavim. A ja plačem i molim je, nemoj, molim te Milena, nemoj, molim te. Jer se ja toliko plašila, sam mislila da će on da ubije i meni i nju. I ona ne, ja sam rešila, ovo mora da prestane i ja ću njega da prijavim. I ona zaista ode ujutru u policiju, mene iz policije zovu da ja odem, ja znam da je ona otišla tamo. Ja odem, ona iza vrata je bila jedna stolica, sedi ovako, sa ponosna, prkosna, ispričala sve, apsolutno. Šta se desilo te noći, kako on mene maltretirao, kako sve. Onda su mene ispitivali i ta socijalna radnica mi kaže, ne mogu da shvatim, obrazovana ste žena, da ste toliko trpeli. Tako da, eto, moje dete sa 14 godina je bilo hrabrije od mene koja sam imala 40. Možda i neku. I to je nešto sa čim ću živjeti celog života. Ali strah je... Strah nije stvar obrazovanja. Strah je nešto, ja ne umem da objasnim. Parališe, potpuno. Njoj su u policiji tamo slikali, fotografisali su joj povrede. Ona nije mogla 2 noći i 3 da spusti glavu uopšte na krevet. Imala je ovako ovdje modricu, ruke, leđa. Mislim, ja prosto ne znam kako on nju se udarao. Mislim, ona se... Onda smo išli na pregled i ostalo. Sva sreća, bilo je sve u redu. Mislim, snimali su joj glavu i sve, nije imala ni potres mozga, ništa. Kad su nas prvi put zvali da svedočimo, ona je sama odlučila da ne želi da svedoči. A ima pravo kao srodnik, prvi srodnik da ne svedoči. A ja, pošto smo tada bili u braku još uvek, ja sam odmah septembra, to se desilo 2. avgusta, on je dobio mjesec dana zabrane prilaska. Ja sam odmah septembra podnela tužbu za razvod braka, ali smo se razveli u martu. Ja, pošto smo bili u braku, ja sam isto imala pravo kao srodnik da ne svedočim i ja, pošto Milena nije svedočila, ja sam rešila da, onako kako je ona odlučila da to tako bude, tako da mi nismo svedočile protiv njega. Što je bila greška, ali je bilo sve sveže i bilo je, verovatno bi to bio mnogo veliki udarac za nju, jer ona nije bila dobro. Sve te fizičke povrede prođu za cele te rane, ali traume i to mnogo teško prolazi.
Pa ne baš najbolje. Ne baš najbolje. Ona je 2. godinu srednje škole ponavljala zato što je bila neocenjena jer nije išla. Jer trebala je da bude hospitalizovana. Ona ima dijagnozu posttraumatskog stresa, teške depresije, anksioznosti, pije lekove. Išla je na razgovore kod psihoterapeuta, ide kod neuropsihijatra, idemo zajedno. Pa jedno vreme nije htjela da ide, pa sam je ja molila. Imala je poremećaj ishrane koji... Nadam se da smo ga prevazišli, ali uvek to tu stoji da ja moram stalno da kontrolišem i da prosto... Imala je periode samopovređivanja gdje je čupala kosu sa glave. Tu napred, ovako imala je 2 rupe. Ali je bolje. Moram da kažem da je bolje jer kako je išla kod psihoterapeuta u sigurnu kuću na razgovore, od tad je nekako, valjda taj psihoterapeut znao kako da je priđe. Mi ga nismo tužile, ali ga javni tužioc tereti po službenoj dužnosti za nasilje u porodici. I nadamnom i nad njom. I to traje, 3 godine, 4 meseca. Milena je rešila da svedoči, međutim oni nju još nisu zvali. Evo, posljednji put kad smo bili, pozvali su, ona je bila pozvana da svedoči, međutim on se nije pojavio. I to se tako odlaže i odlaže i odlaže. I mi nekako, iako smo bolje, ona sad ide u školu i generalno jeste bolje. Ne uvek, ima momente, ali bolje je. Dok god se ne stavi tačka na to suđenje, zaista ne možemo da nekako prodišemo ponovo. Mlađa deca idu kod njega. Šta više, ja sam, kad smo se selili za tih mjesec dana, kad je on imao zabranu prilaska, mi smo se tada selili iz kuće. Bukvalno smo pobegli jer to je bio jedini način. Ja sam stan našla relativno blizu njega. Da bi deca to je velika greška, odmah da kažem. Ali ja sam razmišljala, mislila sam da zdravorazumski razmišljam da bi bio blizu dece, da deca kad god požele mogu da odu kod njega. Da bi što manje to podnela, da bi lakše bilo taj razvod i sve to što se izdešavalo. Da bi održali kontakt, da bi... Naravno, jer prosto dece imaju oba roditelja. Znači, ako je taj drugi roditelj, ja stalno sa decom pričaju, znaju deca šta i kako trebaju da prepoznaju i ako se nešto desi, da pozovu policiju i da odmah izađu iz kuće, da prosto ne budu prisutna tu ako on krene da viče ili da, ja pretpostavljam da je pitanje danja kad će krenuti i mlađu decu. Ne, mislim, on je prosto nezadovoljan čovjek, verovatno samim sobom i onda to, mislim, nisam psiholog, ali pretpostavljam na druge ispoljava. Evo, sad ću da opet skočim na čist primjer za to je, ja sam, kao što sam rekla, moja prva ljubav je književnost i mnogo čitam, imam mnogo knjiga i pišem, zapravo ne više. On je meni smevao. On je meni smevao što ja volim da čitam. On je meni smevao što pišem. A zašto? To je nešto lepo. Ja još ne mogu da počnem da čitam. Javile su mi se heroine. Jedino heroine. Javile su mi se, pozvale su me, pitali su me gde mogu da me nađu u Nišu. Šta mi treba? Mi treba nešto konkretno za decu, garderoba, sve. Ja sam rekla, mislim, to su 3 para čizmi, 3 para jakni, mislim, to je 3, ajde za senku knjige dobijam besplatne, ali opet to su knjige, to su sveske, to su olovke, to su sav školski prijatelj. Mislim, apsolutno znate već šta potrebštine svakodnevne. Da, to je, mislim,
pa higijena, mislim, apsolutno sve. I ona me pitala šta, ja nisam znala, sam rekla pa ne znam ništa, nešto od garderobe, ne znam, tako. Onda je ona došla i našla me, mi smo tad stanovali, kažem, tamo iznad starog groblja, u jednom baš onako, nije baš lak deo grada za nalaženje. Ima puno tih poprečnih ulica. Marija Lakić je mene našla. Marija Lakić i Marija Ristić su u udruženju. Tad je bila Marija Lakić i došla je autom, dala mi je neki novac, dala mi je neku garderobu, prašak, kozmetiku, nešto što je ona imala u gepeku. I od tog dana sam ja rešila da pošto one su meni pomogle, jedino su mi one pomogle, da onda ja postanem članica udruženja, da ja njima pomognem ako mogu, kako mogu. Ali ja sam rešila da pričam. Ja sam inače neko ko puno pričam, primetili ste. Da se čuje moj glas, da žene koje prolaze slično, ne daj Bože isto, ili koje još uvek nemaju takvih slučajeva, da mogu da prepoznaju i da na vreme odreaguju, da ne čekaju. 192 se pozove, to je prvo, na prvi zamah, ne udarac, nego na prvi zamah. I ne, to se automatski dobija 48 sati zabrane prelaska, onda još mesec dana. Ne posle mesec dana da se predomisli, jer nikada nije bolje i nikada ne bude bolje. Nikada ne bude ono što oni obećavaju, neću više nikada, ja tebe zaista volim. Bude to možda mesec dana. Prvi put bude mesec dana, drugi put bude 15 dana, pa bude ponovo isto. Znači, nikada se takvi ljudi ne menjaju. To je istina. Da, ne treba im verovati, a svom osjećaju. Svom osjećaju, da. Svom osjećaju treba verovati. Ne treba se plašiti. Ja to isto mogu da poručim. Jer nasilnici se time hrane. Ne plašiti se, jer ih to još više hrani i stvarno su još gori, jer osjećaju još veću moć. I ne ćutati, pričati sa nekim, pričati svima. I nismo same. I nismo same. Nismo same, podrška postoji, znači ja imam podršku od heroina. Ja mogu da budem podrška svakoj ženi koja god treba. Nekad je dovoljno samo saslušati, da imate prosto nekoga da vas sasluša, da imate nekome da ispričate, da imate nekoga da vas potapše po ramenu, da imate nekoga koji će da vam kaže glupačo jedna, zašto ćutiš i trpiš. I tako neko ti treba. Imaš nekoga da te zagrli, da ti kaže sve će to da prođe, sve će biti u redu, nemoj da brineš. Jaka si, možeš. I zato ste tu. Da. Hvala vam na to. Hvala mnogo, Hvala vama.